Brate, svima koji veruju, eto, ko što ti veruješ u Allaha i u Srb, izvinuće se svima za onaj krst što si lomio, brate. Ja se ne bi izvinuo kad bi me sad izbušili ko kantu sa 100 metaka, ja se ne bi izvinuo. Moraš, brate, moraš. Tu je veličina. Nije, brate, to veličina. Jer je to Jeste. neko postavio tu ko provokaciju. Kristijane, mi nećemo u te nacionalne. To što neko oni imaju nacionalno, koje god nacionalista, mene ne zanima. Ni ekstremisti, ni ovo, mene to ne zanima. Ja sam to uradio, bilo je tu, neću da skrećem na tu temu ja. Znači, ja i ti imamo, znači, nešto svoje, a to nacionalnost, to mene ne zanima. Ja sam to radio 2015. Otišao sam na robiju, bio sam 7 godina i možda i shvatio sam i šta je pogrešno i šta nije, znači, tako da nećemo ja i ti miješati svoj odnos u te neke, nismo mi ni popovi ni hođe. Pa šta smo Znači, ja i ako ti... lomimo tuđa verska obeležja? Nacionalisti. Pa da ti kažem nešto, ja svoje najviše volim, a tuđe ću poštovat. Pa kako lomljenjem? A kako ljudi negiraju onaj genocid u Srebrenici? A bio je Evo ti genocid. dođi, evo ti dođi, stavi ovdje kod mene, brate, ispred zgrade vaše obeležja. Ja ću prvi kazati, nemojte da dirate, šta nam to smeta? Što bi mi smetalo? Meni je smetalo zato što je to bila provokacija. A ovde ima crkvi, ja prođem normalno, ljudi idu da se mole, idu, moli se Bogu svom. Nikad ne bi pogledao ružno kamo nešto uradio, ali to je tu bilo provokacija, to je tu bilo fuj, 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 kako je to, šta se tu desilo? Ne znam, nisam upućen, ali znam da je jako loš čin. I da svaki čovek, ko što pričaš, kad kažeš halali ili oprosti, trebaš i ti, brate, da daš šansu da ti ljudi oproste za ono što si učinio. Kao što meni tražiš, brate, halal za ono što si me uvredio, znači ne mogu da budem na kraj srca, ako sam smrda i ne čovek, onda ću da ostanem pri onome što sam odlučio. Ali ti moraš da kažeš, brate, hoću da se promenim, hoću da pokažem dobru volju i da jednom za svagda, bez, kažeš, ne mečem nacionalnost. Sve je tako počelo, brate. Počeo si da privlačiš pažnju na sebe na jedan loš način. Razumeš mi? Ok, ja shvatam, bilo je ratova između naših, da kažem, naroda i Nažalost, slovenskih nažalost, Srba. Ali nažalost eto, je bilo. brate, a i dalje vi dolazite kod vas, mi kod nas i tako da sve ide u krug opet. I niko nije, ne znam, I treba kokus da se to lupio. uveže i da to treba još više zbližiti, još više uvezati. Jer prije ti kad uzmeš jugoslovenski pasoš, znači gdje ti duša želi, niko te ništa ne E, pita. toga nisu svesni da sam ja sa 17 godina bez pratnje roditelja ušao u Los Angeles na aerodrom, sleteo iz Beograda direktno, praktično, a da me niko nije ni pitao ni gde idem ni šta radim, a to je zbog crvenog pasoša. Ni ja nisam voleo neki komunizam i gluposti i tako dalje. Ali to je moje mišljenje i ne iznosim ga javno. Znači, gledao sam da bude svima dobro. I da ne gledam vere, nacije, gluposti i ovo i ono. Ja mislim da ti Mirza Hatića duguješ jedno veliko izvinjenje ljudima koji te smatraju nacionalistima da kažeš, brate, to je to bilo zbog provokacije ovoga i onoga, A nemam to protiv jest vere. Kristijane bilo samo zbog provok... Moja majka je Srpkinja. Meni je Pa, moja majka. Meni je to moja je majka razlog više. To je razlog nikad... Ali više. to je bila provokacija koja nije smjela biti tu. Evo ti vidi, prođi ovde. Evo, znači Sarajevo. Evo, proćiš ako Bog da. Skupa ćemo proći. Znači, crkva. Ljudi idu nedeljom misa. Nikad niko ljude neće, nikad niko nije doživio neugodnost, niti će. Ljudi idu u džamiju. Nikad niko ništa nije.
To je bila provokacija, nije uspjela ta provokacija. Ja ne znam ko je to stavio. Nije uspio to, ja se nemam šta kome izvin kad je to, ja mogu poštovat ljude i Srbe i Hrvate, ali ta provokacija je sklonjena. I to je to. A ja nisam, brate, to je bandera bila i provokacija. Nisam otišao gdje se ljudi mole Bogu, pa ne do mi Bog nešto uradio. Nikad, niti bi kad. Nikad. Ne radi sebe, nego radi drugi ljudi, radi dragog Boga. Znači, Bog je kiki, ti to najbolje znaš. Bog je jedan. Mi ga zovemo muslimani, jedan, Allah dragi. Bog je, znači, jedan je Bog. Samo jedan, nema i dvojca. Znači, Bog je samo jedan. I kad god, kad ti je god teško, Bože pomozi mi, Bože pomozi mi, Bože pomozi mi. Nebitno, ti kažeš Bože pomozi mi. Imaš možda neku svoju, vjerovatno imate svoje slave. Slaviš svoju slavu. Evo, mi slavimo Bajram, nama je Bajram sad. Znači, ja sam ti tražio halala, ide Bajram, Bajram ljude miri, zbližava, znači, ja sam pogriješio prema tvojoj ženi i ja sam se izvinuo. I izvinčio se u facu priču, gospođo, poljubim ruku, gospođo, izvini, halalim, što sam tebe spomenuo. I kako nisam nju trebao spomenuti. Ganjat ćemo se, ajde. Ajmo sada malo da odmorimo i glave, da oladimo, pa se čujemo o tom potom. Možda je i ovo bilo potrebno da se čujemo i da popričamo, iako je trebalo totalno drugačije da ide i sve da se dogodi. Ja sam dosta umoran i dao što ti radi. Hvala Egipćančini i dobro je to što ti... Izvini što te prekidam, stari. Gifterčina je dokazao da je čovjek dobar, jer on spaja ljude, da se ljudi mire. A najlakše je biti smeće, pa ljude svađat, prenosi tuđe riječi, zavađat, potkuhivat. Gifterčina je znači dokazao da je gospodin, kad ti dvojicu ljudi, spojiš da se mire, ja sam tebi rekao pogrešne rečence, ti si meni rekao pogrešne, ima ring, ti ćeš taj svoj bijes, ti ne možeš to, tvoj želudac ne može to stvar da ti meni neko zlo ne uradiš. Slomit ćeš mi nos, slomit ćeš mi vilicu, izbit ćeš mi ove zube, razumiješ? Znači, ja i ti smo u ringu, neprijatelj, a poslije ringa, ako Bog da, mi smo prijatelji. Ako ti budeš želio, ne, meni je to želja. Sve je do tebe, ja sam se tebi izvinuo, da ništa ne bude, ja sam se tebi izvinuo. I meni je to, to mi je cilj, ja sam se izvinuo i to je to. Tebi poštovanje, tebi radi tvojih godina i radi svega što si prošao, tebi respekt. Poštovanje, gospođi, i to je to. Ne mogu da budem nečovjek, da ne prihvatim izvinjenje, ali će trebati vremena i malo da saberem i utiski i svega toga i malo više truda da se sve to da nekako slegne na svoje. Hvala tebi, Kristijane, što si ti meni dopustio da ja s tobom razgovaram, a mi se ako Bog da i čujemo i vidimo. Znači, pozdravi svoju suprugu, veliki pozdrav za tebe, laku noć i prijatno. Laku noć.